I dobrodošli ljudi u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Ovo je 9. epizoda, koliko ja znam. Između epizoda sam jako puno napravio. Išao sam u mininga, znam da mi vjerojatno nećete vjerovati, ali našao sam ovoliko dijamanata. Nisam snimao, zato onog 2 sata sam doslovno sam bio u cave-u u nekim špiljama. I to... Onda radim tračnice, ono, na dosta sam, falim još dosta malo. Imam jako puno svega, ono, mislim, svega. Evo, mogu staviti, tako. Trebam još dvije, ne znam baš, tračem još. Zakaj jednostavno ne dođem tu, imam tu nekih steka, wow, dobro. Znači, u ovoj epizodi ćemo samo napraviti zone farmu, to još nisam napravio. Doslovno nisam onak stigao. Zato runo, 2 sata sam majno, doslovno samo. Aha, trebat će mi još ovo. Mislim, neće mi trebat, ali ja ću napraviti još toga. 4 mogu samo još, trebat će mi još redstone, znači. Da, je, ovdje. Imam dosta redstone, ne brinite se. Ne brinite se da će mi zafaliti, ili neće ono. Ovo, 4, 3, wow. Trebam inače stikova. Ne levera, eto. Ok. Znači, napravio sam veliki put. Nisam ono, nemam baš puno golda za ovo da mi ide brže, ali ono, nema veze. Ne ide mi toliko brzo, ali ono, ide. Wow, ok. To mi ne treba. Ajmo, znači sad ćete vidjeti. Znači ne ide toliko brzo, ali ono, ne moram hodat, ne troši mi se hrana i mogu sputi jesti. Tu mi se snajpa glupi skeleton, ne znam otkud. Eno ga tam je. Znači lijepo sam napravio, mislim, gledaj koliko je to ovo tračnica, ono. Ok, glupi gličaj. Znači ovo je, ja bih rekao, onak 3 steka, 5 steka negdje ću sve ukupno potrošiti, možda više. Znači ono, imam još 29 ovih, bit će mi dosta. Znači sad ćemo vidjeti village kad prođemo ovo brdo. Znači... Nisam baš sve uzao za radit farmu, hopere i to, ali nema veze, ajde. Znači idemo tu lijepo, evo tam village-a. Ajde glitch. I ja sam napravio ovak do tudu. Ovako ću napraviti, ovako. Ovdje mogu ovo staviti, ovako, dobro, trebam još da smo, tako da, ovdje ću ovo staviti, ovako ne to, ovo, mogu uništiti, ovo, ovdje stavim ovo. Ok, sad to ja mi reći samo ravno ovako još par puta. Znači, ne idemo onako od prilike, idemo recimo. Ok, tu ćemo staviti. Znači, dobro, ajde, sad imamo dosta tih, tak da... Neće nam baš zafaliti, znači jednostavno ne stavim. Traćemo bilo da tamo, nas. Kao ću uopće imamo dosta ovih, ama imat ću, vjerovatno. Ajde. Ludi je. Već pada mrak, znači... Idem brzo prespavati kod Seljana. Ovo ću uopće spojiti. Sam da spojim brzo most. Ua, ovo ima fishing rod u kajmu, to nisam ni vidio. Ajde, ali hoćeš se moći spojiti više. Tako. Aj sad brzo imamo prispavati. Nadam se da ih i dalje ima, da ih kako nije ubeo. Brzo. Ajde, to. Dobro. Znači, dobro. Nije, a to je dobro. Ok, doslovno. Smo tu onako. Zakaj mi svi idu na... E, tako.
stali smo ovako tu. Od tih svih dijamanta mi se ovak pokvaravio pikex, vidite koliko onak skoro je full. Ovdje ću staviti. Ovdje, imam još kobolstona, imam dobro. Tu bi mogla onak staviti da malo više ovih, recimo ovako, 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 ovako. Što nije ni toliko više, ali ono. Imaću dosta, ne brinem se. Ovih tračnica. Imaću kobus. O, mogu se jednostavno, ne znam. To mi je jednostavno onak najjeftinije stavljati ove, kako se to uopće zove, redstone torče, da. Jednostavno najjeftinije, ono. I imam još tu stek. Ok. Čuo sam to, mali zombi negdje tu. Čujem kako plivaju doslovno. Ok. Ok, ajde, ajde, koliko još. Mislim, doslovno ću napraviti do... Wow. Doslovno ću napraviti do, znači, ovdje mogu onak staviti dva. Da. Tu ovako, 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 tu ćemo staviti, tu ćemo tako povezati, tu, tu, tako, tako, stavimo jedno ovo, ovako tu, tako, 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 ok, ovo je tako dosadno, ali ajde još malo nam fali, znači, evo ga. I sad se tu popnemo na ovo brdo i gotovo. Ok, naravno da ono, nisam baš gotova, čekaj. Ovako, ovako, ovako. Ok, znači, sad sam gotov. Maknite se te ovce glupa. Evo ga, tu će biti, pa ja znam kaj, ovako tu ćemo napraviti jedan krug ako ćemo. Evo ga. Ali to moguće tako. Ovako i kaj onda? Wow, ok, ono. Ajde, eto. Znači, došli smo. Enchanta sam ovu iron shovel. Ima jako dobar, fortune 3, I'm bringing 3, efficiency 4. Znači, gdje nama taj sad spooner, smo rekli. Označili smo ga, to se sjećam. Čekaj, to? Uo, a ne, tu je ovo. Ok. Znam da možemo napraviti onak da ide prema gore, ali ja ću da ide prema dole, ne znam. Evo ga tu, znači. Ne. What the hell di je? Je on tu? I tu sam kao da ne idu mobovi, dobro. Znači da je tu onda. I tu sam isto da ne idu mobovi. Čekaj. A tu je... Okej. Znači, opet, znači, radit ću 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4, sa svake strane, 1, 3 visoko, 4 prema dole, pa onda se vidimo. I evo ga, završili smo, znači napravili smo 4 u niz, znači dubogo, 3 visoko, sa svake strane 4, sad ja treba popasti gore nekak, napraviti nekak infinity vodu. Da napraviću štengi, a to sad tu. Prvo napravim infinity vod, ono. Znači imamo tu jedno, sad moramo gore, a naravno da je mrak, ono.
Čak i bjedno mi život je bio onak dan dok ja izlazim van na površinu. Jel tako? Tako. Jao, mislim se će mi to malo. Tu neko spava, ima krevet. Ajde, krevet. Ako ja najviše na kuću koja nema krevet, znači naravno. Naravno da imam tolike sreće. Ti mene zezaš, krevet, oh, hvala te Bože. Evo ga, zaspali mi. Uzmem još jednu vodu tako. Sada, gdje je sad stvarno? Kaj vi rade? Evo ga tu. Au, znači tu idemo. Da ne znam koliko to je bilo pametno. Vidi ovo. Znači dobijam toliko puno flinta. Mislim da sam dobio najprek sad 300 kona flinta. Flint. Još flinta. Jel to dosta flinta? Koliko god da je, dosta. Ovdje nema ničeg, da. Ajmo. Znači sad idem ovako, polako. Ajde, idemo prema dole. Ja, skoro sam razbio spomen. Da, ne, baš ono. Moram pripaziti na to. Ovako tu ćemo napraviti infinite voda, naravno. A pravit ćemo nekak put do dole. Naravno. Jel ovo i dalje infinite voda trebalo bi biti? Ok, znači dobro. Vjerujem da sam naišao na neku špilju, zato ne bi ja to bio ja da ne nađem. Ne, idem na špilju. Ok. Znači, to jesmo, dobro, kak je. Trebali bi dođu tu točno. Ne, do tu, da, sve da, kaj pričam, ne, do, dobro je došlo. Dajmo mi sad još vode. Ovo bi trebalo biti infinite voda, kaj ne. Ok, ne znam, bolje da ja napravim za svaki slučaj infinite voda. Ovdje već je jedna, kaj ne, da. Evo, infinite voda, au. Ok, ajde sad, znakovi mi trebaju, ah. Dobro. Imam valjda onak malo voda, ne tu. Hop. I sad bi trebao biti imati infinite tu. Ede. Ok, svi vode do tuda. Tu napravimo ovak rupu. Naravno. Zaki bi bilo jednostavno. Daj se makni miš. Get sniped, boy. Wow, ne ti. Ok, ni ne vidim ga. Isput sam bez strijela. Dođi. Eto je, ja te poizam. Nemoj me lupit, okej. Valjda više neće onak iš blablabla. Tu je Iron, ja mislim ga skupljat. Mislim, znam da bi bilo pametno ga skupit, ali... Ne treba jednostavno... Ovako. Hvala te baš da sam uspio. I sada... Daj mi vode. Sada daj mi opet vode.
sveme vode do ogluka. Znači do tog bloka. Ne. Ok. Ja sam glup. Dobro, nisam baš tak treba, treba sam za sredine. Ovako. Tu ću staviti ovo, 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 ovo. Daj mi još jednu vodu. Da se popnem za tu. Tu ću napraviti jedan crafting table. Kad bijemo toliko vuda, naravno da neću vjerojatno ima dosta vuda. Vjerovatno. Molim te za znakove, ali imam dosta... Bambus mi treba za... za znakove mi treba... No, da imam dosta. Dobro, vidimo se kad ja napravim te znakove. Ili moram i vud skupiti, tak da vidimo se onda. I evo nas nazad, ova. Znači stavili smo, čak smo napravili furnace, ne znam, stavili smo da se pečarom da možemo napraviti hopere. I napravili smo tri znaka. Znači recimo da sad zombi padne bilo gdje. Tu. Vlada da ga donese. Wow. Dobro, ovdje nismo... I voda ga donese na ovaj tu blok i tu ćemo staviti ovo. I ide ćemo 22 ili 23, ajmo 23. 1, 2, 3, wow, 3 smo osmijeli. 3, dobro, ček, moram zapamtiti, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, da toliko neću ni uspjeti, 14, 15. Dobro, došao sam do ovog. Da, ajde odsućemo. Up. Nije me briga za ovaj bedrock, ili kako se više zove, kaj ne moramo razbiti. Doslovno će mi samo ovak ići. Da imamo tu onak sve. Staklo smo naravno zaboravili. Da još nađemo onak, zamislim da još nađemo dijamante. Sad se pitam kako bi se potnemo do gore. On će upast... Tu će staviti hopper, da padnu na hopper. Tako. Sad bi se trebao popest do gore. Ha, to će biti malo teže. Jednostavno ćemo se za sad obaviti popest, sad to je samo za sada. Niš ne vidimo, ni vi vjerojatno niš ne vidite, ali ne veze. Približavamo se, evo ga. I dobro. Preću ljestve, da. Čekaj. Znači, naprećemo, wow. Par hopera, mislim par, jedan hoper. Ja mi često, i please, da mogu napraviti tri česta. Ti mi za dva mogu napraviti. Dva. I fali će mi. Malo da sad ubrim ili poslije. Bože mi, sad će dobro. Ok, tu. Pravimo još jedan čest. To je trebalo bi prvo ovo napraviti. Ovako, još jedan čest napravimo. To je easy. Napravimo hopper, znam da možemo. Evo, možemo tri hopper, jedan hopper. I kaj će nam ostati, neka će nam ostati. Ok, ok. Ljestve, e. Hoću još jedno ljestvo napraviti. Ljestve, kako sam sad ljestvo. Ne, moram baš puno ljestva napraviti, tako da što više, što više stikova, tako. Koliko ljestva mogu napraviti? 5. 15. Mislim da ima tako. Mislim da... Aj, dobro, gdje ćemo. Umjesto... Jednostavno ću napraviti još stikova, čekaj. Još stikova. Ajde mi jednostavno
Znam čak i sam raditi neka. Evo ga, ovako, daj mi 18. Htio bi ovako... Ovako tu napraviti. Znam da baš nije pametno kopati prema dole, ali... Please, ono nemam... Mislim, wow. Nemam nikakve baš kod sebe bitno, da ono... Ajde, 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 ajde. Evo ga, došli smo. Ha. Sad ćemo tu staviti, ok. Spence, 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 spence. Ok. Spence, da. Zak je tu, aha. Glupo kad ne mogu staviti, mislim stavit ću. O, ti mene zezaš boji. Fali mi još. Nemanje. Jedan, dva. Če, koliko je? Jedan, dva. Tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Znači devet mi je mreća. Okej. Ovdje je mraka. Ćemo iskopati, iskopati. Da, okej, uspjeli smo nekak. Mislim, nije baš tu mrak, ali nam je sad. Ajde, makni se od ovog. Ajde, ajde. Na dole samo. E, sad. Tu stavljamo hopper. Hopper. Tako. Ovdje stavljamo chest. Jao, ne mogu staviti dva pliza, ali zato nije. Jao, ovo je dosta. Dosta zeznam za ono reću. Stavit ću ova. Da, dosta zeznam, to morat ćemo se povećati na jedan dok više. Ovdje. I onda ćemo staviti tu. I ovako. Tu. Tu. Ok, ne baš tako. O, bože me sač. Kaj se ovdje događa, da mi znate. Ne znam kaj sam full, ali idem sve ispočeti. Ovako, ovako. I sada ovo uzmem. I ovako. Eto. I tu još ima i ovo. Wow, baš jako puno. Sad... Sad. Sad bi mogao jednostavno... Obaciti, da mi ne treba onaka... Crafting table ja napraviti, please, da mogu ja... Ili ćeš se otvoriti? Hvala. Thank you very much. Crafting table. Treba mi... Stikova. Stik, stik, stik. Znači, devet smo rekli. Rekli smo devet, a? Znači, tri. Jedan, dva, tri. To je talo bi dosta, nadam se. Jako se puno nadam. I mogli bi napokon ovo zacrpat. Ok. Evo ga. Stari. Dobro. Znači, treba bi ovo ovak zatrpat. Tako, ovo maknut. I sada otiče dole. Niš ne vidim, di sam, di sam, di sam, di sam, di sam. Evo ga. Onda ovdje još... Vidjeti koliko mi fali i tu bi mogli staviti, a ne, trebamo nijedan toč staviti ravno. 1, 2, 3, 4, evo ga. I uspjeli smo. Kako se mi sad spustimo, ovako, doslovno. Evo ti,
Ne znam. I jedno kaj bi još trebali. Ok, ja tu zap, ono. Je... Ne, mi se sad moram opet ići. Znači je, napravit ću još jedne stepenice. Jedne slabove, slab. I ja mislim da bi to trebalo biti to. Znači, mislim sad idemo jedno, samo idemo još... Kaj mi još treba, staklo, da, dok spriječim malo stakla, onda se vidimo. Evo nas nazad, znači nije opće puno prošlo, još mi se radi, ali, kako se njeli, uzmi staklo, to, ovako, ovo jedno mi fali, mogu biti tu, i tu da stavim još, i ovako tu, e da, 1, 2, 3, 4, 4 će mi trebati. Ima dosta do dole, nadam se onako. Jedan, dva i još jedno mi se mu fali. Evo ga. I sad, jednostavno, idem onak dole. Sve ne, idem prvo dole, a ne. Idem prvo uzeti ovo staklo, daj će mi. Znači evo nas nazad, skuhalo sva četiri stakla se skuhalo. Mislio sam ovako. Ovo ovako. Ovako. Znači zašto mi to radiš? Zašto? Znači, bata. Aha, dobro, to je skroz gore. Ok, ti mene zveš, sad daj mi ovo sve, bacit ću ovako tam, Tu će sad biti vjerojatno slab. Ajde brzo popni si gore. Pa slabove imam, dobro. Glupo staklo, dobro, sad ću vam brzo meca napraviti, znači... znači, nemaj fulata. I ja ih ovak jednostavno lupam. I za male zombije bi mogu staviti to kako sleba. Da li ih mogu lupati? Ili jednostavno da tu stavim sleb. Ili jednostavno da tu stavim sleb, ono. Moglo bi i tako proći, ali ajmo ovako staviti. Ako u nekom slučaju neće raditi ovo, onda ćemo ovako sve maknuti. Tako da smo spremni. Sad jedno kaj trebamo je nekako napraviti tu rupu. Znači ovako. He. Ok. Praviti ovo. Ne moramo doći do onog iza torča. Možemo. Ne moramo. Dobro. Ne brinem se, sad možemo da ovo. Trebam dođu do onog još. Tako, tako, ovdje, ovdje se spojimo. Razbim sam rekao. Razbim ovo, ovo. I ja trebam dođu još tam, do tamo. Već se krenuo spojno, dobro. Razbim tu, ništa ne vidi. Dobro, vidi se malo. Ja, tam još torc, ajde, to. Ok, znači... Ajde. I sad bi to trebalo raditi. Ej, di zombi, jedan bi je dole radi. Ajde. Ok, trebam puno da damage-a. Ali radi. I 30 level sam. Hop. Jednako mi još preostaje... Da napravim... O bože, stao mi život, ono... Sword. Ovo.
i to bi trebalo biti dobro. I ono, za 10 minuta ću doći, jer sam popesta. Za 10 minuta znači dođem i vidimo koliko ono, ćemo dodati levela. Ajme reći da smo sad 30, ono jedna crtica, više manje. I zanima me onako koliko ćemo dodati levela. I vidimo se za 10 minuta znači. Ok, znači ja me nazad, prošlo nekih, da, 10 minuta. I vidim ih dole da ih je dosta. Nisam išao uopće dole, znači nisam nikog nalupio. Vidite da mi je full mačno. Oh, koliko ih se čuje. Mena. Ok, znači 30 level sam, sad ćemo vidjeti koji će vam biti. O bože, koliko zvuka. Ok, znači. Wow, kak me lupio, mali su samo sve. I evo ga. Znači. Dobili smo, ajme reći, 2,5 levela od 10 minuta. Ok. Ja sam zadovoljen. Ok, znači. Idemo, sad završimo, sad ću završiti epizodu, sam idemo se vratit sa ovim, sa tračnicom, ot, di sam ja, evo, momte da je dan, momte da je dan, momte da je dan, znači zakaj bi ikad bio dan, ono, idemo brzo prespavati. Monster nearby. Oh. Nema reći. Ne. Mislim da vas ima još da nisam. Monster nearby. Aha, ovaj pod vodom. Ovdje ne mogu shvat. Govo, momte da još neko živo od vas villagera. Samo nakad. Da vas je pet živo, ja ću biti zadovoljno. A molim vas, da vas je živo. Okej, idemo se vratiti sa tračnicom. E. Ček, gdje nam sad započinje tračnica. Kako je pametan, sam sebe zarobio. Nadam se da ih da su i živi. Ne tamo, na drugu stranu po noge. Znači, tu jedan je bar živo, ono. Gotovo. Ok. Znači, di je? Tamo. Evo je. Znači, idemo od početka. Od tud krećemo. Znači, idemo. Spuću malo jesta. Ok. Znači, ima dvije. Da, sviđa mi se ovo. Znači, ono, da ja sad idem do doma pješke, potrošio bi onak, ne, pet ovih, kako zove, steka. Cooked beef, kaj više. To mi daje onak četiri, to je tako dobro, to je od krave, kuhano meso. I možda mislite da sam namjestio one dijamante, ali kopao sam onak 2 sata. Wow, ovo nema ni durability više. Znači kopao sam 2 sata. Dobro, ono, znaš što, samo sam špilje, nisam ni kopao, samo sam špilje, onak gledao 2 sata. Dobro, našao sam dosta dijamanta. Vjerujem, onak, neću ići tako skoro opet kopat u rudnik, tak da ono. Ja vam reći 2 steka, armor nam je dosta. U sljedećoj epizodi ja mislim da ćemo se pripremiti i probati ubiti par očast. Ili probamo ubiti one wither skeletone. Da. Ja rekao sam da ću završiti epizodu, ali moram prije nek je završim. Kad imam toliko već levela. Kad imam već toliko levela da vidim. Ovo se još, a da nisam bio tu. Tako da, dobro. Iron može ići tu. Nema uopće toliko puno irona.
Tam mi se vjerojatno još radi. Ovo može ići tu. Vidio sam to. Vidio sam to. Koliko imam ovih spring, string. Kako se zove? String, je da, stringa. Flint, flint. Ne znam gdje da takve stvari ono, stavljam. Flint. Flint mi je pod obuke, ne? Ide. Ok, idemo tu staviti flint. Ima dosta flint. Imamo snow, onak, evo imamo tu 35 glasa, naravno da ja nisam. Daj se, stavit ćemo tu ovo sve, to mi nek ne treba, toliko baš. Stavit ćemo evo ovo. Ovo vratimo sve, vratimo, vratimo, vratimo. Ne treba nam. Ne treba nam. I ajmo sad samo vidjeti. Opa. Kaj možemo dobiti na maču? Opa. Sharpness 3, to iskreno ne bi baš htio. Notebook 2. Notebook 2 nije neki. Idemo, ajde, brzo. Samo napraviti sve diamondarno, samo. I da imamo, mislim, imamo onak za dva puta. Ne imam za jedan, samo. Nave se. Imam dosta stvari. Evo, ostat ću mi još nekih 30 i 29. Ali ću teki pol da imamo. I dalje dosta, realno. A, krivi gumb, ne. Protection 3, trojka, ne baš. Protection 4, aha. Protection 3, zaki protection 3, onak, doslovno. Imam ili kapicu ili ovo da si enchantam ono. Neke od tog dvoje budem. Ili da si enchantam bow, imam infinity 1, ovo to bi isto mogao. Imao. Kaj nam je bitna kapica, doslovno onaka. Imao boots, ne, ajmo kapicu. Di mi je lapis, evo. Uff, ti mene zjedaš, a? Dobio sam, znači, Protection 4, Respiration 3, Aqua Infinity, Unbreaking 3. Pre dobro, ono. Nemo kaj možemo tu. Fire, to je bez veze. Tu. Bez veze. Tu. Bez veze. Znači, dobro. Kaj možemo sad na maču, please, neki dobro. Unbreaking. Ne znam baš da bi je Unbreaking na book. Daj mi Efficiency. Majstri, ne. Ok, znači, da su ono, ovo je što trebamo enchantant sve, enchantat, ajme da se moram pomaknut, evo ga, i tu ćemo završiti ovu epizodu, znači čekaj, je li ovo, ne crafting table, nego ovo, stavimo ovo, dobro, znači, mislio sam da mogu, vratim jedino još kje mi proste da vratim je. Imam 5, what? Ovo ide u dobar često. Znači imam već ovo, ali to je fire aspect 2 ono samo. To je dosta glupo. I još kje nam preostaje, to samo uzet drvo. Pretvorit ga. I neću imat stekalo ono. Dobro. Ili ćemo završiti ovu 9. epizodu. U sljedećoj ćemo se pripremiti za borbu protiv, ja mislim, videra. Jednog neke drugo ne budem. A do tada, između epizoda, ću skupiti onako ko 36, ja mislim, levela. Da možemo 3 puta enchantant neke. 36 ili možda 39. Vidjet ću koliko će mi se data. I to je to od ove epizode. Pa pozdrav!